Nacionalna služba zapošljavanja filijala u Čačku u ovom trenutku organizuje dve obuke za invalidna lica u Moravičkom okrugu. U Ivanjici je već završena obuka za poslastičare, a u toku i obuka za vez. U Čačku se 6 devojaka obučava za posao aranžera cveća u jednoj od mnogobrojnih cvećara u gradu. Što je neko novo, da kažem, saznanje, sticanje nekog novog znanja, može sutra ako se desi da se traži posao. Šta si naučila? Da pravim aranžmane, bukete i eto. A je li teško? Nije. Volim cveće, uživam da pravim aranžmane, bukete, to me ispunjava. A kakav je ovo posao? Lep i je li težak? Zanimljiv je, ono, i kako se zove, nešto novo da naučimo. Možda sutra i dobijemo neki posao pa da znamo unapred. Obuka se realizuje u saradnji sa Akademijom Oxford. Podrazumeva teoretski i praktični deo u ukupnom trajanju od 150 nastavnih časova, a po završetku polaznici će dobiti sertifikate. Tokom obuke svi polaznici imaju pravo na plaćene putne troškove, kao i nadoknadu u iznosu od 20% od minimalne cene rada. One uče kako da naprave buket, kako da naprave sve vrste aranžmana, od najprostijih do najkomplikovanijih, znači pravimo korpe, bukete, aranžmane za sve vrste proslava. Imaće zvanje cvećara aranžera i bit će spremne za radu u nekoj cvećari ili nekoj proizvodnji ili bilo šta što ima veze sa aranžiranjem cveća. Lica koja uspešno završe i dobiju sertifikat, to je u stvari potvrda da su stekli određena znanja i neke nove veštine i znanja koje im na neki način omogućavaju brže i lakše da dođu do posla, odnosno podiže se jedan nivo, da kažem, konkurentnosti na tržištu rada. Na evidenciji Nacionalne službe filijale u Čačku na kraju septembra u Moravičkom okrugu bilo je 512 invalidnih lica, od kojih je u Čačku 258. Kroz projekte Nacionalne službe prošlo je do sada ukupno 230 nezaposlenih invalidnih lica.